U ovoj epizodi govorimo o svim dešavanjima koja su obeležila odlazeću godinu na netokraciji. Pozdrav ljudi, dobrodošli u posljednju epizodu netokracijenog Office Talks podcasta za 2023. godinu. Evo, ovdje smo se okupili nas četvoro, posljednji put, nepotni kad su bile tri kamere ovdje da nas snimaju za ovim stolom, sa mnom su kolega Marko, koleginica Anastasija i kolega drugi Marko. Ideja iz ove epizode jeste da upravo govorimo o svim tehnološkim, društvenim i kulturološkim trendovima koje su obeležila odlazeću godinu netokraciji, a koje smo se trudili da evo vama kroz tekstove i sav sadržaj koje smo imali generalno ove godine vama predstavimo. Govorit ćemo, nadovezat ćemo se na tekst koji će svako biti u opisu ovog videa o čemu smo zapravo pisali kada su neki tehnološki trendovi u pitanju, ali evo, hajde da prvo kažem da smo kraj ove godine obeležili mnogo lepim vestima. Kolega Marko Tadić nam je postao otac dve divne bliznakinje, devojčice Natalije i Darije, tako da kolega, aplauz, kolega Marko, čestitke velike na tome. Ajde kažem, imali smo zaista neki turbulentan period ove godine, svašta nešto se dešavalo, tako da je najbolja ideja da upravo kroz ovu epizodu govorimo o tome. Anastasija, reklo bi se da je 2023. u potpunosti obeležena veštačkom inteligencijom, OpenAI-om, evo i posljednje ovo što se desilo sa Samom Altmanom, njegovog odlaska pa dolaska, tako da, hajde da, kako bi ti to nekako hronološki sumirala kada je reč o čitavoj priči sa ChatGPT-em, AI-em i tome slično. Pisali smo tekst, tako da mislim da je sad prilika da malo govorimo o tome. Uf, pa stvarno je bila naporna godina što se tiče toga, što se tiče tih vesti, svašta nas je bombardovalo sa svih strana i baš bih rekla naporna zato što su svi bili u fazonu da li će AI da nas zameni, onda gomila nekih iz mainstream medija naslova, svakakvih nekakvih informacija smo se naslušali da bismo zapravo samo selektivno došli do nekih zaključaka pričajući sa ljudima koji se stvarno bave tom veštačkom inteligencijom. I onda shvatili da to nije nešto novo, da to nije nešto od čega se pravi bauke, o čemu svi pričaju sada i hajpuju ga možda više nego što bi trebalo, da je to zapravo tehnologija kao i svaka druga i da je to nešto što može lepo da se iskoristi. Tako da, ja bih izdvojila, ti si rekao OpenAI, ChatGPT, ja iskreno ne bih toliko pričala o tome. Mislim da i vrapci na grani znaju ono, da je Sam Altman bežao sa mesta CEO-a, vraćao se posle dva dana, Elon Musk, cirkusi, znači to je nešto što mislim da je svima ono, jasno. Ja bih premalo da se fokusiramo na ovu našu povijek. To je AI zadruga zapravo, da. Apsolutno. Znači, to je, ja mislim da je to zapravo taj deo tog nekog mainstream izveštavanja. Šta je uradio Sam Altman, šta je sa ChatGPT-em, ok, super, to su stvarno nekako rekla bih da je OpenAI i dalje suveren što se tiče AI-a i mislim da su oni i dalje nekako vrhovna kompanija i sve to lepo i sve to stoji, ali ajde da pričamo o nekim konkretnim stvarima koje se dešavaju i što je realno, mislim, zabavno za ovo naše podneblje, a to su NLP modeli za naš jezik. Znači, ja sam to ispratila od početka do kraja. Nekako počela sam AI priču u intervjuu sa Slobom Markovićem, koji je pričao o tome kako je veštačka inteligencija, odnosno ti jezički alati, da nisu baš nešto napredni za srpski jezik, zato što ti veliki jezički modeli nisu razvijeni. I onda je on u svojoj inicijativi, koju je samo inicijativno, da kažem, pokrenuo, od početka otpočeo tu borbu za razvoj tih većih NLP modela i onda smo imali zaista lepe vesti od početka do kraja kako naši stručnjaci, od početka do kraja godine, kako naši stručnjaci rade na razvijanju tih, da kažem, alata, odnosno modela i na kraju završavamo jednom divnom vešću, a to je da je Hugo GPT, taj najveći generativni model, veliki jezički model u svom razvoju, da se on trenutno testira i da je za to zaslužan Aleksa Gordić, koji je zaista stručnjak iz oblasti veštačke inteligencije i koji je uradio zaista bitnim i značajnim kompanijama i da će zahvaljujući tome, da tako kažemo, veštačka inteligencija progovoriti ove naše jezike, ne samo srpske, nego sve južnoslovenske. Tako da mislim da su to neke stvari koje su meni highlight, znači ta dostignuća koja su realno opipljiva i koja se stvarno vidi se neki rezultat rada, a ne da tu pričamo jao, hipotetički scenarij, ovo ono. I
ono, spoiler alert, nije nas zamenila veštačka inteligencija. Mi evoluiramo zajedno sa veštačkom inteligencijom, mi učimo da je koristimo i mislim da je to nekako, i mislim da će se stišati AI hype sledeće godine. Pa mi se mi stišao. Znaš, ono, ono, pa mi smo čak imali, mi smo imali internu epizodu. Sad se neće, ali to je možda februar, mart. Početkom da, godine je bilo i ono, pričali smo baš o tome. Da, kad su i Google i Microsoft počeli da ulaze u sve. Jeste, da. A sad, kako, sad ima i sad si Google izbacio i Gemini. Pa Gemini, to. Da. E, toga Bard kao. Da. U, taj će čuda da čini. Ja sam to čula da je ja on, isto, ono ali... u fazonu da mu ti nacrtaš kao siluetu puža, on ti napravi i puža napišeš mu šta puške. Si zamisli, on ti napravi ono ali, je li to radi sad magično ono, šume. Midnight Journey, nisam ga nikad koristio. Midnight Journey pravi mnogo kompleksnije grafike. I ja bih izdvojio da je pričao, kako sam zvalo to, Sherbert, je li tako? To bi ti, mi smo pisali o tome. Sherbert. Okay, da. Da. Mislim da je to, to je, taj ja tekst gledam, je baš dosta, da. Taj tekst je baš onako imao odjeknuo zajednici da, i poslije dosta dobro prošao. To je prvi, kako da kažem, taj... prva velika vest na sceni tih razvoja generativnih jezičkih modela. Konkretno za pravljanje jezike. Za pravljanje, to jest, pa na mislim, to su zapravo načini na koji veštačka inteligencija se izražava. Znači, ako oni imaju, ChatGPT priča srpski kao Tarzan, zato što nema na raspolaganju modele koje bi mogao da koristi da bi se lepo gramatički izražavao, da bi pričao normalno i da bi pre svega imao verodostojne, istinite i nekako merodavne odgovore na našem jeziku. I sad šta rade ovi ljudi koji su stvarno postigli značajne rezultate u toj oblasti, oni prilagođavaju na taj način što razvijaju te modele, alate kao što je ChatGPT. ChatGPT nije jedini chat alat koji je zasnovan na veštačkoj inteligenciji, da progovore našim jezikom, to jest da raspolažu bolje podacima koji su na našem jeziku, da ti odgovori budu smisleniji. Da ti promptovi budu bolji. I verodostojni, tako da to je onako laički objašnjeno. To su stvarno ozbiljne tehnologije koje naši gledalci mogu da pročitaju u tim brojnim tekstovima koje smo pisali na Netokraciji, ali nekako laički i kratko opisano, to je to. Ali sigurno je, ako znači, gledamo sve ove situacije, da je taj AI hype, kažem, bio, kažem, glavni trend u startup i tech svetu, i kod nas, i inostranstvo. Da. Sad, dodat ću samo jednu stvar, u godini koje manje više označena krizom, dakle i ne tako izraženim rastom, mislim da je jedan od razloga zašto je AI toliko hajpovan i zašto je toliko dobio na značaju, jeste i svakako činjenica što će određena radna mesta i što će neki, da kažem, poslovi koje do juče radio čovek svakako u nekoj budućnosti biti zamenjeni od strane AI. Ali to je, kad gledaš industrijsku revoluciju, to se često dešavalo. To se često dešavalo, ali moramo i da... Mislim, mi smo nekada imali ljude koji su pisali stvari, pa smo onda dobili štampanje. Aj, mi nismo više feudalno društvo, da kada ti ukinu radno mesto, da ti ne možeš da stekneš veštine, da ovladaš nečim drugim. Mislim, vremena su se promenila, a i ja mislim da će se tehnologija kao što je veštačka inteligencija više implementirati u radno mesto nego što će... Jednu stvar ću samo da zaključim, mislim da ono kao danas što predstavlja najveće, da kažem, zaziranje takvih nekih novih tehnologija jeste što pre vreme koje je bilo potrebno da se jedna tehnološka inovacija od nekog izuma do masovne implementacije ili masovnog korišćenja, bile su potrebne nekada ono decenije da se ta tehnologija primjeni, pa onda sa internetom bilo potrebno, primjer, ne znam, možda nekoliko godina. Sad sa ChatGPT-om, mislim, baš smo i dosta pisali o tome i bilo je reči o tome, prošlo svega nekoliko meseci do ono masivnog, da kažem, ono korišćenja takvog jednog alata, tako da nažalost ono što jeste jedan od bojazni i niko ne zna kako će se ta stvar odigrati u budućnosti, jeste da neki poslovi koje danas imamo poput programera da bi unutar 5 godina mogli da se zamene AI-em. Ne verujem da je scenario baš tako crn, ali definitivno sve te nove tehnologije treba koristiti kao pomoć i pre svega razumeti kako bi naši poslovi evoluirali i kako nas ne bi zamenio AI, već kako bismo uz primjenu AI-a mogli bolje da radimo naš posao. Pa to je upravo ono što sam ja pričala sa naučnicima i regionalnim i domaćim. Znači, svima do jednog je zaključak, neće nas zameniti roboti, ali moramo da naučimo da ih koristimo. Moramo da naučimo da koristimo nove tehnologije. Znači, obrazovni sistem mora da se menja. Mora da se menja nekako poslovna kultura. Ljudi moraju da
uče i da napreduju zajedno sa tim tehnologijama, a ne da samo puste, ono, da se prepuste sudbini kao ako me zameni šta da mu radim. Činjenica je da ja i sve više integrisani kroz alate, pričali smo što je Microsoft radio sa Wordom, Excelom. Da, da jeste. U Photoshopu je da, generalno. To, znači, ali još nisu izbacili to zvanično. Ja da, da, ali rade na tome, da. Ja, ali to je isto prokomentarisao Goran Milovanović, koji je takođe jedan od zaista bitnijih ljudi za data science i generalno za razvoj AI-a. On je meni rekao u intervju da je jedna od snaga OpenAI-a to što je sklopio taj tu saradnju sa Microsoftom, da je to kompaniju učinilo mnogo čvršćom i jednu i drugu i da zato je i dalje ono, Google trčka za njima, ali ne može da im parira još pa uvek ja zato što da imaju dobre poslovne ove poteze pre da, svega. Da, mislim da kad je Satya Nadella došao da Microsoft, ako gledamo tim tako nevim velikim gigantskim IT kompanijama i korporacijama, apsolutno broj jedan. Predvideli su toliko poteza u napred. Znači, oni su od kupovine LinkedIna, Xboxa, razne druge stvari, oni su uložili, ne znam, 10 milijardi u AI, pa oni su odmah skočili kao, kad je ovo bilo, kad je sema izbacili iz kompanije, da ga uzmu za sebe. I plus, oni imaju prvenstvo zbog one te investicije, prvenstvo šta se dešava u AI implementacije tih njihovih rešenja. Tako da, oni, znači, za njih ne da će da budu najjači za XY godine, nego nema dalje. Na Microsoft ubedljivo najbolje poslovne poteze, ako pričamo tako o velikim kompanijama. Vidjet ćemo šta će AI doneti za narednu godinu. OpenAI na kraju dana najavljuje i znatno unapređenije verzije. Znači, prostora ima, po mom mišljenju, baš mnogo. Sve se zasniva na tom nekom mašinskom učenju. Što više ti treniraš algoritam, što više treniraš kod na kome je baziran određen AI model, sve će biti na kraju dana i kompleksniji. Takođe, isto bitna stvar što je obeležilo prethodnih 365 dana jeste taj neki naš domaći startup ekosistem koji ipak usled sve krize i dalje se nekako pomera tu nekom uzlaznom putanjom. Marija, ti si neko ko je, evo, svih ovih godina koliko smo ovde u Netokraciji uvek pratio to i bio deo toga. Baš si nekako, ajde da kažem, u tom startup svetu od uvek bio i pisao si o tom tekstu koji, ponavljam, bit će u opisu ovog videa link. Kako je za tebe izgledao čitava ta slika? Već samo da počitam ovde na sekundu. Znači, u prethodnih 365 dana imali smo značajne investicije u domaćem startup ekosistemu. Dakle, Otas Inc. obezbedio 1,3 miliona investicije, Srpsko-američki Index Health je uzeo 3 miliona, Collab Writing 880.000 evra, Motion Ops 1,2 miliona evra za širenje tima u Srbiji i Mile Tech 1 milion evra investicije. Dakle, to su ipak neke investicije koje svakako treba pomenuti. Evo, pridodajmo tome jučerašnji tekst, tako je. Ako možeš da nas obavestiš koliko love uzeo. 6 miliona dolara. Jeste, da. Web3 Minds. To su Web3 ljudi vole svoje startupe da zovu ekosistemima. Znači, on je jedan od Web3 ekosistema u Srbiji. Inače, osnivač je Vukašin Vukoje, o kome smo pisali, koji nam je bio gost u podcastu. Inače, i osnivač Alt Labs, vrlo uspešnog Web3 startupa, tako da čestitamo ekipi, da, šta da kažemo. Da, mislim da je to najveća investicija za prošlu. Da. Ne za prošlu, nego za ovu. Da, to se mislim, da. Da ovu epizodu objavljujemo u odlazeću godini. Pa pazi, ajde da krenem negde ovako. Ova godina je bila za sve nas izuzetno teška, donela je sa sobom neke nove izazove, a tako je bilo i za startupe. Jednostavno, tržišta kapitala su na globalnom nivou poljuljana zbog visokih kamatnih stopa, a sve je teže negde doći do kapitala nego pre. S jedne strane, mislim da je to neko vreme tih jako velikih valuacija, to jest procena koje negde nisu baš utemeljene na nekim realnim podacima, mislim da je to vreme iza nas, u svakom mogućem pogledu. Jednostavno, tržište venture kapitala je sazrelo. Šta to znači? Pa to znači da novca i dalje ima, to znači da investitori koji su zaduženi za ulaganje u visokotehnološke startupe i dalje žele da investiraju novac u takve timove i u njihove proizvode. Ono što se promenilo jeste samo zato što sada traže tu neku potvrdu da su ti timovi i ti proizvodi zapravo spremni da zarađuju. Dakle, od prvog dana se gleda da je taj
proizvod pronašao negde svoju ciljnu grupu na tržištu i da zapravo taj proizvod može da generiše nekakav kapital. Dakle, da postoji taj neki inicijalni traction po pitanju zarade. Bez toga danas je gotovo nemoguće dobiti novac za finansiranje svoje ideje. Ove godine smo videli, opet to su, da kažem, sa ovom izjavom su se složili i svi moji sagovornici, investitori sa kojima sam, da kažem, baš nedavno imao priliku da razgovaram. Dakle, ove godine smo imali sasvim ok broj startupa koji su obezbedili te neke veće ono follow-on runde. Spomenuo si ih malo čas u najavi, ali smo videli i ove godine da su imali izuzetno manji broj onih startupa koji su uspeli da obezbede te neki inicijalni seed kapital. To su možda, kažem, još mlađi startupi koji nisu još pronašli svoj MVP, koji su dakle i dalje u tom nekom procesu traženja zapravo tržišta i rešavanja tog nekog problema. Tako da taj neki period zaljubljenosti za startupe je definitivno iza nas, ali daleko od toga da je situacija baš toliko crna i da apsolutno nema financija. Ne. A bilo je realno, znači imao si situaciju da su prvenstveno u US-u, ja i ti imamo samo ideju, nemamo ništa, išli smo zajedno na faks, evo ti pare. Da, i to su bile neke, da. Kad čitaš, pogotovo godina posle krize, ono, posle korone 21. To su bile sumanute cifre. Sumanute cifre. Mislim da su ovi polagonano 400 miliona dobili. Mislim, to je investicija 400 miliona. Pa imali smo i sad neke tako ogromne investicije, ali to stvarno kad pogledaš, nije bilo na zdravim osnovama. Pa to su bile sve pre, da. A i to su bile te prenapumpane evaluacije, znaš, ono, ko to vredi ovoliko, to vredi ovoliko, a ono, nemaju na kraju jako mali broj mesečnih korisnika ili godišnjih ili su, znaš, ono, nisu stabilni. Mislim, imao situaciju da je, samo sekund, ti misli Uber je najbolji primer te takozvane nove ekonomije ili od 2010. Oni su konstantno bili, nisu zarađivali. Amazon je isto dobar primjer. Amazon ti je godinama nije bio profitabilan, samo su pržili keš kako bi rasli. Isto, da. I to, i tako da kad pogledaš, znači te ogromni troškovi kompanije jako teško dolaze do profitabilnosti, a uspevaju da dobiju mnogo investicija, što ne da nije realno, nije bilo realno da će trajati toliko dugo. I sad je ostalo, i sad ipak moraš da imaš nešto, da imaš neku ideju, da to nešto stvarno radi, da je validirana ideja. E, okej, da ćeš ti dobiješ pari, da. To nešto je isključivo zarada. Znači, ljudi su pre imali ideju, sad samo glavno stvar je što kao, ti moraš da pokažeš da si spreman da zarađuješ. Pogotovo, mislim, negde na našim prostorima gde su ljudi od uvek bili vrsni inženjeri, dakle, od uvek su bili poznati po tome da umeju da naprave nešto, ali taj deo gde ti zapravo ideš pred klijente na zapadu i gde prodaješ svoj proizvod i gde pokazuješ mogućnost da generišeš nekakav novac na mesečnom nivou, to je ono što je, da kažem, našim startupima od uvek predstavljalo problem i to je nešto što je, dakle, još izraženije kao faktor koji se danas traži u timovima koji su, eto, u potrazi za investiciju. Još jedna bitna stvar koju smo pomenuli, bila na etokraciji pre neki dan vest, da ipak i dalje startup ekosistem jak, jeste novi fond koji je pokrenuo Peđa Predinicu. Da, to sam svakako hteo da pitam, Mareta, baš smo pisali, sećate se sami koliko smo upita dobili sa strane da je sve više stranih fondova zainteresovano da investira u domaći startup ekosistem, a ima i domaćih novih. Da. Pa evo, zapravo tu je, da kažem, bitna stvar, inače, malo zaboravio ih to da spomenem, to bi bila baš velika šteta, Amorica Ventures i Fifth Quarter Ventures, dakle, dva nova fonda koje su zapravo prva dva nova domaća fonda. To su fondovi koji su odobreni od strane Komisije za hartije od vrednost, što znači da su specijalizovana tela koja, dakle, imaju tu mogućnost da investiraju u brzo rastuće kompanije. To je opet još jedan pokazatelj da naše tržište sazreva svojim nekim tempom. Super je stvar zato što su ovo, da kažem, ljudi sa velikim značajnim internacionalnim iskustvom, sa kapitalom koji se isto tako i na zapadu, da kažem, formirao i koji su došli ovde i koji, da kažem, prepoznaju te neke specifičnosti našeg tržišta i koji su, da kažem, spremni da ulažu u njega. To je super stvar, jer se na još jedan način, da kažem, pravi taj neki most između zapada i između Srbije. Tako da, evo, konačno smo, da kažem, iako je ta priča o Fifth Quarter Ventures baš jako dugo bila in the making, ali evo sad pre kraja godine smo, da kažem, konačno i pustili informaciju, dakle, sve je odobreno, fund je krenuo sa radom, mislim da će uskoro biti neke nove investicije koje su tu objavljene, tako da svakako Tihomir Bajić, Peđa Predin, dva velika igrača na tom nekom investicijnom polju čiji rad definitivno treba pratiti.
Da, definitivno. Takođe bih dodao ono što je novo što smo na Etokraciji zapravo uradili ove godine, jeste da smo pustili veliki vodič venture fondova, investicionih, tako da svako bacite pogled, i to će biti u opisu ove epizode, kada budemo pripremali, tako da svakako i to. Ja bih se samo nadovezao, kada već govorimo o startupima, hajde da kažemo jednu podgrupu, to je gaming, koji moram da priznam, ove godine nismo toliko pokrili kao prethodne, pa mi je zapravo svakako želja da naredne se malo više osvrnemo na to, ali svakako treba pomenuti da gaming industrija kao takva nastavlja da raste, i ono što me raduje jeste da je sve više manjih nezavisnih studija i pojedinaca koji rade na igrama. Ne bih sada da otkrivam, ali evo, imaćemo jednu novu ekskluzivu za jednu novu igru iz Srbije koja je dostupna na Apple, na ovom Google Play Store-u i na App Store-u Apple-ovom, tako da eto, to je nešto novo što sam saznao, vjerojatno će to biti za narednu godinu vest. Imamo novu igru Spherox Dreams koja je za PC objavljena na Steamu od strane zasebnog autora, da kažem, čovjeka koji je sam radio na njoj, čak nije ni studio u pitanju. I naravno, ono što bih dodao jeste da je SGA objavio report, kao i svake godine, da je srpska game dev industrija prihodovala 150 miliona evra. Pa mislim da ovoj situaciji i Madhead izbacio, tako, Scars of Bob. Tako je, da, to bih svako dodao, to je, da kažem, velika ajde, igra, da. Nije AAA, ali AA je definitivno igra koja je velika igra u žanru nekog first person šatera, da kažemo, horror igra. Nije horror igra, pitanju, to je izbacio kako se zove, sad mi stao mozak, Scars of Bob je avanturistička igra, a pisali smo u jednoj horror igri od domaćeg studija. Scorn, šta? Scorn. Aha, dobro, da. dobro. Tako da svakako je to velika stvar. Nije domaća igra, ali je definitivno obeležila ovu godinu trailer za GTA 6. Da, to je imalo 100 miliona tipa za manje dan. Da, kažu da je borila rekord u lajkovima na YouTube-u, definitivno jeste. Pa ću kupiti vjerojatno tad PlayStation 5, pa ću da... Inače, niko od nas ovde nije neki ono gamer, ali mislim da je ovo nešto što prosto mora da se... Da, GTA je deo pop kulture. Pa jeste, upravo. Franšiza koja bukvalno obeleži naše detinjstvo. Mudrić je 2 godine u Miami, pa si već video. Ja, ovo smo, neke stvari smo već videli u igrici koje su. Tako da. Nisam imao priliku baš da proživljavam GTA, ali jedno čekam. E pa, meni isto velika stvar koja obeleži ovu godinu, ipak moram pomenuti, su te otkazi. Ne moram da puno pričam o tome, jer smo imali već i gostujuće epizode i epizode sa ljudima koji su od advokatske kancelarije, ali to je velika stvar, jer imali su prvi put od kad je naš teh ekosistem, kaže, 2008. je krenula da se razvija, raste, da imamo očigledno usporavanje, neko će kaže stabilizaciju tržišta i solidan broj otkaza u industriji koja je isključivo dominantno zapošljavala. I ono što nisu bile neke pozitivne stvari, jer smo od leta imali neki period mira i onda smo mogli da smo imali zadnja mjesec, dva, opet par velikih IT kompanija dalo otkaze. Kao u naletima. Prvi nalet je bio pre leta, onda je bilo stišavanje i nećemo sada ništa da spominjemo i da imenujemo, moramo, ali najave povratka i rehabilitacije, onda opet... Da, jedina dobra stvar, kad gledaš američke tech layoffs, to je ono, otkriva od januara do ove godine ovakva, opadajuća, i ako u januaru oni su zvanično imali, ne znam, 100.000 otkaza, u novembru je bilo 7.000, to je dalje, to su jasno velike cifre da su si ti otkazi smanjili, ali opet, kod nas je to drugačije, kod nas tržište kasni pa kasni. A i malo deluzivnost. Pa jeste. Malo deluzivnost i ta neka potreba za skrivanjem i za hajpovanjem nekih stvari koje su već krenule, kao brod je krenuo da tone, ali ne, do posljednjeg trenutka ćemo da se pravimo ludi i onda svojim radnicima kojima smo poklonili poverenje, ajde, nož u leđa. A to je jak, to je problem, to je komunikacije. Manjak komunikacije. Imali smo, hoćemo da pričamo o pozitivnim primjerima. Pa da, o pozitivnom primjeru, to možemo da spomenemo. Nažalost, jako je malo pozitivnih primjera, da. A ima ih ali Huluvu, oni su... Pa Huluvu, Quantox, mislim, to su, da kažem, neki ono, to su neki... To su javno rekli. Koji su javno rekli. Da, mi dosta ne znamo, znaš, koliko je neko... A i ta neka ljudska komunikacija, ono, stvarno, svaka čast za način na koji iskomuniciraju, jer nekako vidiš, osjetiš se ljudski
ljudski, osjetiš se kao čovek. Mislim, pazi, reći dve stvari. Sad ono neko ko je specijalizovan za komunikacije znaće tačno o čemu pričam. Imaš ono što se zove interne i eksterne komunikacije. Ova dva primjera koje smo malo čas naveli su ono zaista sjajni primjeri eksternih komunikacija gde su javnost obavestili o njihovim dešavanjima kako bi preprečili put glasinama na Redditu, na društvenim mrežama itd. itd. Nažalost, videli smo ove godine jako veliki broj kompanije koji je zakazao na tom prvom koraku, to su te interne komunikacije, gde moraju ljudima jasno i nedvosmisleno da saopšte zašto dobijaju otkaz i na koji način dobijaju otkaz. Ono što sam ja video ove godine i na Redditu, i na LinkedInu, i na apsolutno svim mogućim medijima koji su pokrivali ovu temu, jeste upravo to nedostatak komunikacije. Dakle, da se vratimo, ono, otkazi nisu prijatni, ali ne moraju da budu užasni. To je ono što želim da kažem. Da, i Reddit na nekoj godine baš još više profilisao kao broj jedan kanal za ono čašičke tračeve. Tračeve, bukvalno to da kažem. A i oni su se rascepali, art programiranje i koderi. Ili da, mislim da ovi nisu zaživjeli. Nisu zaživjeli, da, bilo je to. Šta je bilo, neko je ukrao? Da, pa valjda neko bio admin ili onako nešto, pa je ovaj dom dao da ne poveruje. Što su one priče koje se dešava na forumima pre 100 godina? Kao da, samo promenim šifru i... Da. Ime ima katastrofa. Toga. Definitivno u ovoj epizodi treba pomenuti Web3 industriju. Malo pa smo pomenuli investiciju koju je dobio Vukašin Vukoje sa Outlapsom i zaista je velika stvar, ali kažem, Srbija koja jeste pozicionirana u tom razvoju nekog blockchain ekosistema, jeste i ono što se na globalu dešavalo. To si posebno ti prati, mislim, pratili smo svi, ali evo, setimo se afere sa FTX-om, menjačnicom, Sam Bankman Freedom. Evo da, vrati, to je sve bilo ove godine. Čekaj, Celsius je valjda bio krajem prošle. Celsius je bio prošle godine. Čak i Celsius bio na letu, nemojmo sada da... Ja više nemam pojma o vremenu, čoveče, znači ono, ovih godinu dana kao 10. Kao 10, prošle godine, vidiš. Kraj prošle godine. Da, ali se nešto prebacilo. Pa zato što je godine zvanično tuže. Pa da, ovaj... Evo, imali smo 12.1. baš vest da je, znači 12. januara ove godine, da je Expo vratio 5 milijardi dolara. Ali dobro, to su neke stvari, oni, znaš kako to kad njih ide, pa sad će da se te pare skupljaju i to. Ali kažem, ta kriza nekako trajala dve godine. Znači, obeležila je kripto. To je bear market i dalje. I Binance je bio u problemu, pa su ovog otpustili. Nisu ga otpustili. Step down je zato što mora tipa plate, ne znam, 5 milijardi zbog ono pranje para ili šta su radi, zbog nekih nelegalnih trgovina. To je jako, profesor kripto je dosta neregulisana industrija i jako je teško ukalupiti jer je to baš globalna industrija i oni timovi Srbije ili rade na globalu. I ti vidiš i kod nas, imali smo epizode da je ono, ništa se, taj zakon nije, to se toliko brzo menja da još zakon ne može nikako da ispratim. Pa sad posljednji bukvalno epizoda sa Aleksandrom, ne samo što se brzo menja, nego ajde tu moram da malo pecnem i državu, mi jesmo zaista doneli prvi taj negde zakon zakon o deviznom poslovanju, kad bismo to doneli kako treba, pa mi bismo bili Kobahane. Problem je što zakon o digitalnoj imovini kada je donesen u svom nekom izvornom obliku, on je adresirao samo određena pitanja. Nažalost, zbog ubrzanog tehnološkog razvoja broj pitanja se povećao, a videli smo čak i da su se određene stvari koje su u tom inicijalnom zakonu adresirane, to jest na koje se mislilo, vidimo da čak ni oni nisu, da kažem, razmišljene i baš da nije sve urađeno do kraja. Ostalo je tu jako puno pravnih i poreskih pitanja i nažalost tu kaskamo po pitanju regulative. Umesto da budemo, pošto već nismo deo EU, umesto da budemo tu negde, da imamo bolju regulativu od EU koja će se kad tad uskladiti i da privučemo što veći broj timova da ovde razvijaju svoje rešenja, mi smo što nam pokazali da je to doneto verovatno iz nekog samo političkog razloga, a da se i dalje, da kažem, nema baš nekih velikih inicijativa ili želje da se taj zakon unapredi ili da se na njemu dodatno radi i razvije. Pa da, ja bih samo za Web3 rekao, znači da je tržište i dalje u tom bear marketu, ali Bitcoin je dosta skočio, dosta do 40.000 posle prvi put i oni su sad u fazonu, ide do 100 naredne godine, do 100.000 i možda će da ide, vidjet ćemo. To je pod jedan, pod dva, propalo je dosta projekata, mnogo projekata, jer je kao što smo rekli bear market, ti oni tokeni generalno nemaju više toliku vrijednost, NFT ne postoje, to se više niko ne pominje, završena priča, stavljen katanac. Da, koliko to bio i koliko je para tu bilo, tako da je ono, i oni kad kažu, oni u NFT oni imaju fazonu kad je bear market, onda oni rade. Stvaraju projekte, ljudi koji su tu zbog tehnologije blockchaina. Da, opet pogledaj, sad, izvini što te prekidam, ali baš sam se setio, ove godine povratio se i cena Bitcoina.
Pa sad sam rekao. Sad rekao. Gde si? Gde si čoveč? Da. Ovaj, i ono što bi osim, dobro, osim ove investicije izdvojio bi da smo imali prvi put ovo ETH Belgrade konferenciju. Tako. Što je za naš ekosistem bila zaista velika stvar. To je bilo negde u maju, jun, sad tačno nije ne sjećam, i gde je bilo oko 500 ljudi u Beogradu za prvu događaj. To je zaista dosta, moram da kažem. Jeste. Takođe smo imali nedavno vest da je ECDRS lansirao Wallet App, znači prvu ovaj aplikaciju za kupovinu, prodaju, čuvanje kriptovaluta na srpskom tržištu. Da. Što je opet, da kažem, eto, veća stvar u tom ekosistemu. Dešava se, ali bilo zatiše, možemo da kažem. Da, popisali smo mi o domaćem ekosistemu, o Bizletu na početku godine, da. Isto kriptonovčanici. Tako da. Jeste, da. Ali za možda velika stvar je to bilo da je MVP postao Atik. Ja ne mogu se da li to bilo ove ili prošle godine. Etik 42. Ja mislim da je to bilo početkom ove godine. Ja ne imam oči da mi ova godina već toliko stvari. Kao što rekao, mislim, evo, vidiš malo čas kad spomenik crnu Bitcoina, ja sam u svom nekom svetu. Ova godina kao da traje 10. Bukvalno. Ne, to nije to. Crnjeno je samo početi inkubator. Nije bitno, još, ok, pa smo negdje pomenuli, mislim da smo prošli dosta stvari koje su negdje obeležili ovu godinu. Ali nismo našli stvari. Treba pomenuti neke naše interne. To sam upravo da kažem. Mislim da je neki, taj, kažem, highlight godine bio negde maj kad smo pokrenuli Shift Mag. Ili što bi se reklo Shift Happens. Shift Happens, jesu. Mi smo negde imali svi priliku da radimo na tome u nekom obimu. Vi na kontentu, ja nekom growthu, Mare na tom podcastu koji će da bude lansiran. I pa i na Shift video i na drugim nekim stvarima. Da, i imao si prilike da budeš i u Miami na konferenciji, mi u Zadru, još nekim... I u Berlinu. Da, sve isti si bila. Možda i da skrenem čisto pažnju da negde ove godine sam baš prebacio fokus sa netokracije, gde apsolutno više nemam nikakve onako uredničko... vlasničke odnose, nego isključivo ponekada, evo, dođemo ovde po vam pravim društvu u podcastu, nezavisni analitičar, što bi se reklo, ali da, moj fokus je to ove godine bio, dakle, na videu, to je nešto što sada radim unutar našeg odeljenja, dakle, developer content unutar InfoBipa, tako da više ćete me možda negde u budućnosti videti iza kamere na nekim projektima koje radim nego ovde ovako. Ali nećemo te videti ako si iza kamere. Pa vidjet ćete mi iza kamere, osjetit ćete mi iza kamere, da što mi se rekao. Da, inače, koji ne znaju, ShiftMag jeste naša nova publikacija koja je isključivo na globalu, kažem na engleskom jeziku, koji fokusuju baš te neke dev, tech, to jest inženjerske, programerske teme, manje taj neki startup svet koji su pokrivali na netokraciji svih ovih godina. Jeste, ali ideja da i na netokraciji dok ove je počela i da naredne bude isto više malo nekih dev tema. Pa da, mislim, to je već odavno, mislim, više, mnogo više dev tema krenuli negdje kad je krenula korona, da. Gde smo mi negdje, tako kažem, shiftovali u tom pravcu. Tako da, ljudi, shiftmag.dev. Da, shiftmag.dev. Naravno, postoji, kao što je Mare rekao, video content. U sve to, bili smo u Berlinu, snimali smo intervjue, snimali smo i u Vodinu, snimali smo i na Shift konferenciji u Zadru, koju smo postali treći put, čini mi se, tako? Drugi. U Majamiju, da. Da, Mare bi u Majamiju, da, Anastasija u Antwerpu, tako da... Mislim, da, dobro. Bilo je putovanje ove godine. Da, bilo je putovanje. Još više takvih događaja. Da, konferencije i upoznavanje zajednice je stvarno strašno nešto vredno što nam se desilo. Jeste, i nešto što je mnogo falilo nakon tog post-korona perioda svima nama. Zbog čitavog networkinga, upoznavanja ljudi, svega, novih tema. Ajde negdje za kraj možemo svi kako mi vidimo 2024. Da li će to biti godina stabilizacije, nazadovanja, progresa? Sad si mi uzeo reči za usta, da to mi je bilo neko naredno pitanje, ali dobro, ajde, kad sam već krenuo da pričam, da ja možda i prvi odgovorim. Kako je skroman, čovječe. Kako je skroman. A ne, ako neko hoće da... Slobodno. Šanim se. Pa nekako, definitivno kad je, ajde kažem, IT industrija u pitanju, očekujem definitivno period neke stabilizacije, da je ova, mislim, ova odlazeća godina bila definitivno neki veliki izazov i za sve nas i za sve one posebno zaposlene u IT-u, mislim da bukvalno dolazi taj neki period mirniji. S druge strane, očekujem rast u gamingu, generalno game dev sektoru, i takođe ono što bih bar ja volao da pratimo više jeste čitav razvoj veštačke inteligencije kao tehnologije koja će više biti integrisana u neke alate koje i mi koristimo kao takve. I da, definitivno, eto, ono što definitivno mogu da obećam jeste da će na netokraciji, da ćemo nastaviti da pokrivamo sve ove teme, od gaminga do developmenta preko nekih kulturoloških tema, izbivanja da kažem, domaćem ekosistemu i društvu kao takvom. I što se tiče podcasta i što se tiče tekstova. A to će ste iste, realno, te kulturološke teme. Pa dobro, kako se već podelimo, vidjet ćemo, ali da, eto, tako da, i zahvalio bi se, naravno, svima na kraju u publici što nas je pratila. Čitate moje tekstove, hvala vam se. Ne samo moje, da, sve, naravno, ali eto, da, to je neko moje sumiranje pred krajem.
A sad si ja? Pa ja stvarno bih prokomentarisala one zlurade komentare da će IT industrija da zamre i to, kao ljudi stvarno mislite da će svi ti inovatori i umovi koji svaki dan proizvode neku novu tehnologiju samo da iščeznu, ne živimo u kamenom dobu. Mislim da će inovacija biti sledeće godine, da će se ova situacija stišati što se tiče i AI hype-a s jedne strane, a s druge strane otkaza, ali da ćemo imati sigurno mnogo nekih novih tema koje ni ne očekujemo da će biti aktuelne sledeće godine. Iskreno priželjkujem još više putovanja i konferencija koje ćemo posetiti, tako da mislim da prežive smo ovu godinu i treba da budemo srećni, a radujemo se novim pobedama, što bi se reklo. Da. Pa mislim, pazi, naredna godina će kao i ovo biti izazovna i biće puno izazova, to što će to biti neki novi izazovi i treba negde da kažemo ostati čitav u svemu tome. Ne mislim da će industrija da propadne, daleko od toga. Mislim samo da će neke stvari dodatno da se razvijaju i opet vraćam se na taj AI, pošto smo toliko, da kažem, pričali o tome. Treba se prilagoditi tehnologiji, treba ovladati tehnologijom i treba naučiti kako ti ta tehnologija može pomoći, a ne samo paničiti kako će ta tehnologija, da kažem, da zameni tvoj posao. Vidjet ćemo, u principu ja sam optimističan, samo što da kažem, onako, baš je bila izazovna godina i baš negde se iskreno radujem praznicima, jer mislim da će nam dati negde priliku da se malo onako resetujemo i da ipak u svojim mislima rekapituliramo ovu 2023. godinu. Tadija, ti imaš ti nešto da dodaš? Da, pa ja slažem se negdje s vama, mada ja smatram da može se stabilizuje, nekako bio sam mnogo više optimističan da će biti godina oporavka, ali nisam siguran da ćemo vidjeti onaj rast, da će biti godina rasta, ne oporavka, tako da je realnije da bude neka godina polakog oporavka, pa da možemo tek negde krajem naredne godine kao, opet raste. Jer ono što je dobra stvar je što je IT i tehnologija u svakom obliku krucijalan nastavak društva i razvoja društva svega, tako da tu neće biti zime svakako, nego hajde, znači ono, moramo da vidimo kad će to samo da krene da raste. A kao što ste se rekla, mi smo ipak zemlja Tesla je Srbin. Nisam da, rekla. Nema veze, rekla si zemlja velikih inovatora, Tesla, Pupina i to. Tako nisam da... ni to, rekla sam da je industrija velika. Nema veze. On je ovdje samo potpisao da se zna odakle su Tesla. Da, ja ću to još. I svi naučnici koji se prisvajaju od strane komšiluka. Da, upravo tako. Tako da, mislim da će biti još zanimljiva teh godina. Nadam se da neće biti otkaza. To je mislim dosta bitno, jer... Nadam se da neće biti toliko šokova kada su... Pa je to isto, da. Jer ova godina je stvarno bila, imali smo par jako velikih izraženih Pa imali smo i kompanije, mislim, to je pravno što imamo dosta situacije, opet svim što su kompanije, pogotovo veliki tech, big tech, one mnogo zarađuju, akcije im nikad nisu bile veće, revenue po profitu, po čoveku koji je gledao preko milion čisto od čoveka i nisu otpuštali mnogo ljudi. Znači, mislim da su ukapirali da ne treba im toliko ljudi da radi te poslove. Pa to pamet u glavu. Jeste, znači, to, da. Znači, bukvalno svi ti projekti koji su otpočinjali onako žedni tog jahanja, tog hajpa, nekako mislim da su svi dobili packe. Tako da, da to je to. Da. Važi, dok čekamo da kažete neki mirniji period, ja bih se još jednom zahvalio svima vama što nas pre svega pratite u ovom podcastu, što pratite sajt i sve ono što mi radimo. Hvala vam još jednom na tome. Hvala što ste ostali sa nama do kraja ove epizode. Ja se iskreno nadam da ćemo u narednom godinu imati više epizode kad smo nas četvoro za ovim stolom ovde i sa tri kamere. Tako da eto, do nekog narednog viđenja, pozdrav, spremamo svakog super materijal. Vama sve najbolje u narednoj godini. Čitamo se, gledamo se. Office Talks možete pratiti i putem audio kanala kao što su Google Podcast, Deezer, Spotify, Apple Podcast, dok naravno na YouTube-u svako četvrtka izlaze epizode, pretplatite se kako biste bili u toku sa svim novim sadržajem koje spremamo za vas. Do tada i do neke naredne epizode, pozdrav. Srećna nova godina. Srećna nova godina i svi praznici.